ove godine raspisan konkurs stručne prakse. Ja sam koristio za profil profesor fizičkog vaspitanja i sporta, odnosno master, i upao sam u školu Duško Radović i očekujem da tu steknem pravu bazu što se tiče mog profila i da u buduće to plasiram što bolje kada se stvore odgovarajući uslovi. Pa znači dosta, znamo da je problem u cijeloj državi, da je država i do neko istopirala ovaj stručne prakse. Opština je prepoznala značaj svega toga i potrebu i s određenim mestima pružila nama šansu da konkurišemo i da stvarno sebi stvorimo taj uslov i da ostvarimo neko to znanje koje smo stekli na fakultetu da primenimo u školi, u radu sa djecom, prvenstveno za moj profil pričam. Tako da, nadam se najboljem i da, jer jedno je sport, jedno je škola, tako da, nadam se da će sve to da bude kako treba na narednom periodu.